Pozdrav ljudi, danas na neki channel i danas ćemo igrati ovo Skywars na Surfcraftu i nadam se neću da dobijem copyright zbog ove teksture, pošto i drugi YouTuberi koriste ovu teksturu. I hajmo mi lijepo da počnemo. Evo, pogledajte sad. Ja sam pro, kad se me znate. Pro bre, ama pro. Jeste, ja sam pro. Mnogo se vidim, mnogo smijete, ja normalno. Normalan engine. Skywars. Čekaj da upucam mali poz za YouTube. Mali. Jednako da znam da niko neće da pozdravim. Mali poz za djete. Da. Ja sam mislio poz, ono, to je moje. Ne, čača. Pushing gives a lavender, samo da imam. Montana pravo. I sve sam dobio samo jedan pravo, nisam dobio. TP, imamo sve da, imam 6. No, ovako jedna dvojčicu. Ko se bridka? Ti se bridkas. Tebe treba me kacam. Pushing gives a lavender. Even the leaf. Fun day. Šta ga zove? Jadan. Uiii. Zakačio sam znak. Fuck. Zakačio sam znak. Uspeh u životu. Lea. Samo da isključim ovaj tekst, bojim se da ću dobijem copyright. I stavit ćemo 3D. 35 teške simba koji sam je napao. I za taj tekstur opet mogu da dobijem. Kako se kaže. Copyright. Daj ljudi, pošto ja snimim preko tablet. Još nisam skinuo Fraps. Ljudi... Ljudi, ne sam da snimam više od 15 minuta, tako da gleda. Bio do sebi nemam timer, pa ne znam kad bi prošlo 15 minuta, pa nagađam. Ali sad nije prošlo 15 minuta, to znam. Idemo ljudi, druga partija. Danas ćemo da odigramo 4 partije. I to bi je bilo to. Ako ja ne bude baš dugačko, onda ćemo 3 partije. Ako jedna partija baš šta je proba bude dugačko, onda ćemo 3 partije. Šta je ovo ljudi? Pa šta je ovo? What the...
golden enchanting apple. Trebamo da ga pojedemo. Samo ja jedan. Nisam mi trebao da ga pojedem. Ma šta bre radiš? Ni. Pobjede! Vinari! Koja partija? Mislim da je ovo... Ajde igrat ćemo svak slučaj još... Koja partija ljudi bre? Ne mogu da setim. Ne mogu da setim. Ja mislim da je ovo druga partija. Da, druga partija je ovo. Sada svaki slučaj ćemo mi da igramo još ovu i još dve. Da. Ovic. Ajde imamo ovaj mač, kupio sam kita. O, nice, Ender Perla. Ender Perla. Ali nije bitno koliko imaš jako oružje, bitno je da dobiješ debel armor. A ja sad imam smeć, bukvalno od armor. Znači smeć. Znači ne mogu. Znači koji sam ja noob, znači. Znači. I još... Ovo je još jedno. Koliko ubistva? 2 ubistva pošto... Novi skin, ljudi. Ajde. Da vidimo da li ću dospjeti da pržim. Da dobijem sekiricu. Jel bolje? Ajde, pauza YouTube. What the fuck? Nije loš. Nije loš. Nije loš, nije loš. Ja mislim da će ova partija da se brzo završi. Op. Sada da napravim sword. Da se beričam, a jedan je mrtav. Zvecka mi u glavi. Jako mi zvecka u glavi. Što sam ja napravio ovako kad imam samo jedan. Opet. Sad mogu da cepam drvo. Krenujem 3, koliko? 13. Znam sam da jačem mene, znam sam. Thank you za boost. Iako si ja veoma precizan. Pazi. Pazi s kim se kačiš. Diamond sword. Ja stone sword, nemam šans. Šansiki nemam. Sad sam ga nadreljava. Jedva čekam da iskupim. Daj se.
To nije moja teritorija. Ali evo i njegova. Tamo tako, bre. Pobjeda. Ali nema diamonds gdje je stone sword. I imamo još jednu partiju da iskoristimo ovaj novac što imamo i onda 5 pobjeda. Tačno smo 3 partije odigrali. Nisam kupio kit. Fuck. Koji ti boliš, čovječ? I sad glavno nemam pare za ovaj kit. Ok, nema veze. Da završimo epizodu. I ljudi, to je bilo to za epizod. Nadam se ovaj epizod slijedila. Šerite, subscribe-irte, lajkujte. I mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao!